Dobar dan, ja sam Manja Grčić, vi gledate Mi danas, a evo šta smo za vas spremili baš danas. Da li bivši ukrajinski obaveštajac koji je uhapšen u Srbiji najtraženija ličnost tajnih službi? Ko više želi da se domogne Andrija Naumova, Kijev ili Moskva? Jesu li pojedini stručnjaci u pravu kada kažu da bi on mogao da otkrije tajne srpskoj policiji u zamenu za svoju slobodu? Zašto je Španija raj za narko-gastarbajtere? Treće hapšenje srpskih kriminalaca u toj zemlji od početka godine. Sedmoro naših državljana bavilo se proizvodnjom marihuane, koji su potom švercovali za Srbiju i dalje ka Evropi. Dobro razrađena ruta za trgovinu drogom. Šta obasjava svetlo u svetioniku Igora Mirovića? On nam otkriva zašto voli poeziju, ko su mu uzori, koliko je važno žrtvovanje za ideale i u čemu svako od nas pronalazi smisao. Danima je aktuelna afera o hapšenju ukrajinskog državljanina sa velikom količinom novca za kog ispostavilo se da nije samo neki stranac koji je hteo da prošvercuje pare. Reč je o jednom od najintrigantnijih obaveštajaca, šefom ukrajinske tajne službe koji je pobegao iz Kijeva kada je počeo sukob sa Rusijom. Andrij Naumov, do početka rata šef ukrajinske obaveštene službe, uhapšen je na graničnom prelazu Preševo, kada je u automobilu u kojem je bio sa nemačkim državljaninom, navodno vozačem, pronađeno više od 600.000 evra i 100.000 dolara, kao i dva smaragda. U zatvoru u Nišu negirao je krivicu za krivično delo pranja novca kojemu se stavlja na teret. Zaprećena kazna je do 12 godina zatvora. Stručnjaci tvrde da je ta kvalifikacija samo način da se bezbednosno vrlo važna ličnost zadrži u zatvoru dok se ne ispitaju sve činjenice o njegovom delovanju. Inače, ovom Ukrajincu Zelenski je zbog bekstva iz zemlje oduzeo čin generala, a njegovo bekstvo proglasio za veleizdaju. Iako je imao pravo da kao strani državljanin traži pomoć ambasade Ukrajine u Srbiji, Naumov to nije uradio. Kako navode ukrajinski mediji, on verovatno očekuje pomoć Srbije, jer je činjenica da bi mogao da trguje poverljivim informacijama koje mnogi žele. Zbog čega je Andrij Naumov važna ličnost za mnoge službe? Ko više želi da dođe do njega? Kijev, čije najvažnije državne tajne on zna? Ili Moskva, kojoj je cilj da te informacije sazna, da li ima istine u nezvaničnim procenama eksperata da je u Srbiji pojačano prisustvo špijuna zbog specifične pozicije kada je reč o ratu u Ukrajini. O tome razgovaram sa Minom Zirojević iz Instituta za uporedno pravo i sa Milošem Tišmanom, predsednikom Istraživačkog centra za odbranu i bezbednost. Uključite se i vi, pošaljite nam šta mislite, kakav je vaš utisak, da li su agenti pojačali aktivnosti u Srbiji u ovom trenutku. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Da vas pitam, prvo, da li vas je iznenadila vest kada, prvo, kada smo čuli za ovo, bilo je pokušaj šverca, odnosno pranje novca nekog velikog iznosa, dva smaragda, ja mislim da su u pitanju bila, i onda ste posle saznalo u stvari ko je čovek. Da li vas je iznenadilo to? Pa i nije, znate, Srbija je, kako da kažemo, prekretnica i jedno čvorište svih tih ruta od droge, švercovanja i tako dalje. Tako da ovi slučajevi nisu toliko, da kažemo, nisu baš ni česti, a nisu ni retki, tako da kažemo. Pa da, ali šef, on je šef ukrajinske. Pa šef je, nije šef. Nego? On je šef odelenja za unutrašnju kontrolu u okviru SBU-a, bivši, tako, ali isto što je čudno, on je raščinjen 31. marta, a pobegao je satima pre početka, znači još 23. februara, što nam govori o tome da je on već duže vreme bio u nekom poziciji. On da li je i dalje radio za Ukrajinu, pa je tako izbegao. I porodicu je prebacio pre toga, zar ne? Znači imamo dosta tu nepoznanica, ne znamo šta se dešava, ali i on odjednom se pojavljuje sad u Srbiji, to na graničnom prelazu, znači nije ulazio u Srbiju, nego izlazio iz Srbije za Makedoniju. Znači kako je ušao u Srbiju? Kako je ušao u Srbiju i isto onako ga, ako se plaši Ukrajine, da kažemo, ostalo, zašto je išao u Makedoniju, u Severnu Makedoniju, koja je NATO članica. Pored toga, gde se on uputio, mislim, zašto je išao na jug?
da li je cilj bila Grčka ili Turska možda, da iznesu možda već u Tursku te smaragde i te dolare kako bi kupili tamo neke nekretnine, pošto je po njegovom profilu, koliko možemo naći informacija o njemu, kako se zove, u dostupnim servisima, javnostima i ostalo, mi možemo vidjeti da je on već imao burnu prošlost. Da, i to ćemo, nemojte sve da mi odate odmah na početku, da vas pitam, da li vas je iznenadila vest? Pa mene jeste ipak zbog toga što to nije neki običan agent, to je agent visokog profila koji verovatno svašta zna i bilo mi je zanimljivo što, znači, očekivala bih da je došao u Srbiju, ali ne bih očekivala da iz nje izlazi, pogotovo preko Preševa za Makedoniju. Pa zbog toga što je ovdje nekako čvorište, ovdje bi bilo zgodno mesto da se sastane i sa ruskim predstavnicima koje nameravao da preda njima ili sa nemačkim, zapadnim, odnosno NATO zemljama, zato što i njih ima ovdje, a nekako je ovdje neutralna zona gdje se možete susresti sa jednima i sa drugima. A da li je on sada jedna od najpoželjnijih ličnosti za sve službe? Pa najpoželjnija ličnost, pošto je uhvaćen, pa znamo da je tu, ali pitanje je da li je još neko izašao, pa da li još neko ima još bolje informacije, ali svakako će ta trgovina informacijama, ja verujem da je i pre toga bila dogovorena ta prenos informacije, jer ne bi ni agent tog ranga išao tek tako negde bez nekog prethodnog dogovora. A šta bi on mogao da zna? Pa gledajte, on je bio načelnik unutrašnje kontrole, a godinama je bio na pozicijama koje su vezane za suzbijanje korupcije baš u službama bezbednosti, sistemu bezbednosti Ukrajine. Tako da on može da zna apsolutno sve što se dešavalo u Ukrajini. S obzirom, on je pored toga je mlad, ali načelnik službe... Koliko ima godina? On ima oko 40 godina. On je 82. godište sad, da li je napunio 40 ili ne, ne znam. Pa dobro, ali to, oko 40 godina. Relativno mlad, a došao je na poziv sadašnjeg načelnika, znači glavnog, kako se zove, u SBU načelnika službe, što je isto sumnjivo. I to, znači, u 2017. godine još. To nam isto postavlja neka pitanja, ko je tu čiji čovek? Ako je njega doveo predsednik, neki načelnik. Pored toga, on može zašto sve da zna kako. SBU, njihov, Ukrajinska obaveštajna služba, jednostavno ona je naslednica KGB-a. Ceo KGB je 1991. godine prešao, znači, u SBU, kod nikada je bilo tako, što kod nas DB je prešao u BIA i tako dalje. Znači, oni su imali tu reformu sektora bezbednosti. I ono s čime su se i oni susretali od početka, jeste to da uvedu neke reforme, oni su imali te, da kažemo, neke zapadne reforme koje su uvodili kod sebe. Također, NATO, pošto on brigadni general, opet vidite, znači, koriste se neki činovi iz vojske također, iako je to obaveštena služba. I pored toga, da kažemo, on je bio na tim poslovima korupcije, a korupcija je bila nešto najproblematičnije u Ukrajini, jer mi nemamo nijednu stabilnu vlast u Ukrajini baš od 1991. godine. I korupcionaške afere su na sve strane. A da li je i on bio predmet nekih afera? Jeste, bio je predmet. Dok je bio na toj poziciji. Znači, on je živeo u najelitnijem delu Kijeva, znači nekim rezidencijama koje su bile posebne, koje nije mogla da se porede da je jedan čovek na takvom mjestu može da kupi tako nešto. Takve nekretnine, da. Da je dobio po mnogo manjim cenama, da je preko rođaka dobio neke povlašćenije stvari, građevinske firme i tako dalje i tako dalje. Ali sve u svemu vezuje se veliki broj afera za njega kako izveštavaju razni mediji iz Ukrajine. A Miloše, da li je u medijima, izvini, iskomunicirano zašto je smenjen? Ili je samo rečeno da je smenjen? Pa smenjen, pa ako je izbjegao 23. nije tačno rečeno, on se osvrnuo. Aha, znači on je u stvari pobegao. Da, znači Volodimir Zelenski je 31. marta izjavio, osvrnuši se na generale i ostalo koje oficire, kao neke koji su obeščastili svoju državu i koji su zarad novca izdali svoju zemlju. Ali zašto se to dešava mjesec dana, više od mjesec dana nakon što je on, tako da ne znamo. Od drugih nekih izvora također vidimo da je navodno on putovao na regionu Evrope i Azije i da je kupovao nekretnine sa drugim novcem koje je također nosio sa sobom. Tako da mi imamo previše informacija i to sve treba razlučiti. A ono što je bitno u svemu ovome jeste da njemu je ovdje zaprećena kažnja od 1 do 12 godina. Što povlači time da to je kod nas zakon o pravnoj pomoći u krivičnim postupcima, to normalno pravnici bolje znaju, da kada imamo krivično delo koje u državi koja bi tražila izručenje i državi našoj Republici Srbiji
zaprećeno više od godinu dana, tada postoji predmet da možemo nešto da ta država može da moli za njegovo izručenje. Ali to se nije dogodilo, što je veoma zanimljivo, a niti se on obraćao, kao da se ignorišu. Ukrajina da ignoriše njega, on ignoriše Ukrajinu, kao da se prave malo ludi. Jer, znači, to se desilo već 7. juna, to je više od nedelju dana prošlo, zar ne? I mi nismo dobili nikakav zahtev. Niti je on bio, koliko ja do sada sam, moram Boga da isplatim, jer nisam našao u Interpolovim poternicama. Da. Kako niko, 31. marta, on je pobjegao iz zemlje, veleizdaja, nisu raspisali ni Interpolovi. Nikakvu poternicu. Mina... A je pitanje kada je njegova porodica izašla, jer bi bilo... Pa, mnogo pre toga. Nedelju dana pre, ili tako, nedelju dana pre rata. Čim je porodicu spakovao i čim je porodica krenula, to je jasan znak da će verovatno i on negde da ode, jel tako? A da li vam je čudno što nije zatražio pomoć od svoje ambasade? Pa nije mi čudno, to mi već nije čudno. Zašto? Prostog razloga što agenti retko kad traže pomoć. To je jedan deo službe koja je jako korisna za državu. Znači, verovatno mi nikad nećemo znati koliko ratova je sprečeno, koliko je počelo delovanjem jednog, dva, pet ili deset ljudi, a sa druge strane, kada upadnu u bilo kakav problem, oni nisu ničiji. Uglavnom se njihova zemlja odrekne tih stranih špijuna. Da, filmovi nam to ne pokazuju. Tako je, vrlo često se odreknu ljudi koji rade u njihovu korist, pogotovo onih špijuna koji se nalaze u drugim zemljama, kojima je to posao. E sada, on je odneo informacije, ova digitalizacija je omogućila špijunima da sa jednim USB-om mogu da se kreću, za razliku od prethodnih, recimo, 50 godina kad su morali da nose tone papira i kada se ta tona papira videla kad nestane negde. E sada, vidjet ćemo tek šta je bila igra. A dobro, a šta, znači, njemu je zaprećena kazna, rekao je Miloš, od godinu do 12 godina, je li tako? Da li mi možemo sada da pretpostavimo da postoji šansa za nekom trgovinom informacija za ublažavanje kazne? Da li je to nešto što se dešava? Naravno. Ipak mi nećemo pratiti da li je on u zatvoru i nećemo ga posećivati svake nedelje, tako da nećemo znati koliko je on realno odležao u zemlji ili će dopustiti naša zemlja da on eventualno odleži u nekoj drugoj zemlji. Sad je pitanje opet šta će biti sa njim, koje informacije i ono što ja mislim... I čiji je on uopšte, je li tako? To ćemo saznati kasnije. Naravno, ako recimo NATO, to će, u svakom slučaju, nama je korisno što je on uhvaćen upravo ovde, zbog toga što će i zemlja sa tako velikim, tako da kažem, dragocenim čovekom uspeti da možda nešto pregovara i vezano za nas, vezano za naše državne interese, da podsjetim da mi i dalje ispravno težimo nekoj neutralnosti i da nam svaki dan znači. Da li mislite da se i sada Miloš odlučuje u stvari čiji je on? Ili se to zna? Znalo se kad je krenuo. On zna, sad mi ne znamo. I drugi znaju, samo mi ne znamo. Mi ovde ne znamo, to ne možemo ni zaključujemo, ali kako koleginica kaže, jednostavno, kada ste agent, vi ste ničiji do toga dok niste uhvaćeni, vi ste naši. Ali kako je to moguće? Kad prodajete informacije, onda ste svačiji. Onda ste svačiji, baš tako. Znači, on je sada svačiji. Pa on je, da kažemo... Je on sad u dobrom položaju, iako sedi u nekom zatvoru? Pa nije, kad ste u zatvoru, niste u dobrom. Da biste bili u dobrom položaju, ne biste bili uhvaćeni, već ste bili na jahti negde u Marmarisu, verovatno, ili gde već. Sa tim parama unočili biste, kupili biste nešto. Ali on, očigledno, nije uspio svoje emisije, jer nisu očekivali, očigledno, da će ih neko pretresti. Tako da takođe postoji mogućnost da je bila u pitanju dojava da se znalo ipak za njega da je u Srbiji i da je on izlazio, pošto vidimo da su u ovu akciju nisu bili uključena samo granična policija, već i odeljenje za sprečavanje za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, kako se zove, Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao i tužilaštvo, tako da se o tome već nešto znalo. Tako da možda su ga namerno i pustili, da kažemo, naše obaveštene službe, da on napravi neki prekršaj da bi mi došli u posed njega, baš njega i njegovog vozača koji je Aleksandar. Vozač koji je bio sa njim je interesantno državljanin Nemačke, ali je poznat po pisanju takođe nekih portala koji se bavi istraživačkim novinarstvom iz Ukrajine i Rusije, da se on je poznat krijumčar i nije slučajno sa njim završio. Znači, njemu je bio zadatak i izabrao Srbiju kao rutu da ga prokrijumčari ovuda i odvede, da kažemo, na neko mesto, sad neku destinaciju sa nekim očigledno ciljem. Da, iako je vama isto čudno da je otišao na jug, je li tako? Tako je. Po moje pretpostavke jedino logično je bilo da ode u Tursku, koja je Turska, koja je uživa, da kažemo to. Pa taj Marmaris, da jako. Pa, da. Kako da kažem, jednostavno, jer
Turci su najbolji trgovci, što vidimo po svemu ovome i po izjavama koje imamo zadnjih dana. I vidjeli smo da, evo baš u primjeru, skoro evo baš izjave Stoltenberga, da on, na primjer, razume baš izjavu Turske i da su to legitimne bezbednostne zabrinutosti Turske o terorizmu i organizovanom kriminalu. Tako da ja mogu pretpostaviti samo po nekom logikom da jedino to put gde on mogao da ide tu, da sigurno ne bi išao u Makedoniju ili Grčku ili Albaniju, to nema nikakve logike. Logike. A da li je sada panika u redovima ukrajinske službe? Da li je želja Moskve da se dočepa ovog čoveka? Pa, kako da kažem, pošto, da kažem, on je ličnost koji, opet, kada pogledamo po tim podacima koje možemo da dođemo do njih trenutno i da čitamo također neka dokumenta, pošto protiv njega je već postojala zavera, pokušali su da ga ubiju, pošto u okviru te službe bezbednosti postoji Alfa tim koji su vrsta specijalnih jedinica koje su nalik našem CAJ-u, recimo. Pokušao je jedan pukovnik da organizuje njegovo ubistvo pre godinu ili dve dana, ako se ne varam, baš optužujući ga za korupciju i saradnju sa FSB-om, znači Federalnom službom bezopasnosti Ruske federacije. Zar ne? Tako da postoje indicije da je on možda ranije sarađivao sa FSB-om također, ali to opet ne možemo da tvrdimo jer su to sve oprečne informacije. Pored toga... Pa da li ga neko želi? To je moje pitanje. Pa normalno, svako visokog zvaničnog svako želi da dođe do njega. Samo pitanje... A kako to izgleda? Kako to izgleda? Da, kako to izgleda kad službe pokušavaju da dođu do nekog čoveka koji je... To je važno da li ga žele mrtvog ili živog, to morate da... Prvo će diplomatskim kanalima, normalno svako ima svoje predstavništvo i Ukrajina i Ruska federacija i svoje ambasade u Srbiji, imaju vojne ataše, ako se ne vrame, jedna i druga ambasada, njihove pomoćnike i širok spektar ljudi koji rade ovdje u zemlji, koji su normalno pripadnici uglavnom njihovih obaveštenih službi. I sad se tu neki razgovori dešavaju. Oni dolaze sad do informacije, oni sad kopaju o njemu i normalno sad, normalno mi prvo poštujemo naš zakon, pošto je ipak ovo država Srbija, hvala Bogu, i sad da li će sad doći do nekog dogovora ili ne, to je veoma teško pričati i nezahvalno, jer ipak to bi bila ilegalna radnja, jer opet trgovina špijunima, to se nije dešavalo baš od hladnog rata. U slučaju, baš Istanbul je bio taj čuveni grad gde je dolazilo tih razmena špijuna i tako dalje. Pogotovo i kubanske krize i posle toga kada smo imali te zategnute odnose, kada su Amerikanci postavili rakete na teritoriji Turskoj koje su bile okrenute ka Sovjetskom savezu. Sad nam se ponavlja onaj hladni rat i baš taj period između nakon podizanja zida u Berlinu i zatezanje odnosa, sad taj neki novi berlinski zid, ovo je stari tektonski rov, se nalazi trenutno u Ukrajinu, imamo podeljen svet. I normalno, svi ti pregovori, da kažemo, se mogu dešavati iza kulisa, ali to ono što ipak ne bi smeli da radimo s jedne strane, ali opet to je na polju politike u kojoj se ja ne bi mešao. Ja se nešto ne slažem, moram da priznam. Ja mislim da se ta trgovina informacijama i špijunima događa od Drugog svjetskog rata i pre Drugog svjetskog rata stalno, samo što mi to ne znamo. Naravno da pogotovo kad je pao Berlinski zid, da je tu bilo jako puno i Rusa i Amerikanaca i sa jedne i sa druge strane. Sve se izmešalo. Tako je, pa onda zajedno sa Wikipedijom i sa onim otkrivanjem svih ljudi koji su radili za ovu ili za onu službu kada se otkrivalo, vrlo brzo je to sve zataškano i ti ljudi su nestajali s jedne ili druge strane, ne mogu da kažem da su bili ubijeni, ali jednostavno se nešto tu dešavalo, ali mi to nikad ne saznajemo, osim ako se neki film ne snimi ili ovako delimično možemo. Ipak kad je porodica prvo otišla i kad je on otišao, mora da su se upalile neke lampice. I potpuno je nemoguće da sa špijunskom aktivnošću koja se dešava svuda, znači ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu i na celom tom delu, da je on tako nekako prošao. Meni je vrlo zanimljivo što nije viđeno kad je ušao i gde je ušao. Što znači da je on mogao da bude namerno pušten sa neke granice koje namerno sada očigledno ne znamo koja je. Pa i bavio se, izvinite, radnjama koje su vrlo lako dostupne, kupovao je nekretnine, imao je veliki novac kod sebe. Znači da onaj koji je trebao da zna, on je znao gde se on kretao. I sad je pitanje, da li je on te važne informacije već prodao, ali da je dogovor drugih organizacija bio da se on ipak uhvati i da vidjet ćemo šta će biti dalje, da je to sledio dogovor, ali da je on usput već neki, ne verujem da bi on sve te informacije prodao za keš. Znači sad treba naći neki novac koji je, ne znam, na nekim ostrvima ili tako dalje, jer verujem da je on i porodicu obezbedio. Opet ne zna se gde mu je porodica.
znači da se jedan deo ipak džentlmenski krije žena, deca i već koga je već poveo, a sa druge strane je uhvaćen na onoj granici onih zemalja koje nisu preterano bitne. Znači uhvaćen je, nije važno, Severna Makedonija, Albanija, Kosovo. A kakva je pozicija Srbije u svemu ovome? Srbija očigledno, neki ljudi koji su trebali da znaju su znali da je on ovde i šta se dešava, čisto da bi zaštitili i zemlju i građane i sve ostalo. To je dužnost tih službi i oni to jako dobro rade. Čisto da podsjetim da je pre raspada Jugoslavije naša služba bezbednosti bila jedna od jačih generalno i u svetu, a pogotovo u Evropi, tako da to ne treba zanemariti. To su stvarno hrabri heroji čije ime nikad nećemo znati. A da li ovo može da bude nešto što je korisno za nas? Zavisi kako mi to upotrebimo dalje. Ali može da bude. Ne mora, ali može. Tako je. I sve je to urađeno sa dogovorom. Čak i to hapšenje i to što su ga osudili i stavili u zatvor, to ipak ne bi moglo tek tako da se uradi, a bez da neke određene strane to ne znaju. Ono što mi ne znamo, to je ko se s kim dogovarao, ali to za neku našu, sem za ovako neko znati želju. Da, pa jeste, tako je. Što manje znamo, to je bolje u ovim slučajevima. A da malo proširimo priču, da li je zbog specifične situacije sada u svetu, i tu mislim na rat u Ukrajini, u toku neka vrsta najezde stranih špijuna u Srbiji, ili je to ono što ste rekli oboje na početku, da je Srbija od uvek bila neko čvorište za strane špijune? Pa mi jesmo svakako bezbednosti interesantni jer smo neutralni. I kada ste neutralni, svi hoće... Mislite u ovom trenutku, da. U ovom trenutku svako hoće da vas izgura iz tih šina neutralnosti, od tako ka levu ili desnu stranu, sad koja je to god bila strana. Tako da... Kako se to radi? Pa kako, raznim pritiscima, da kažemo, prikupljenim informacijama, nuđenje stvari i tako dalje, tako dalje. Mi ćemo dobijati i ponude i pristojne i nepristojne i tako dalje. Mi vidimo razne pritiske za njih od početka, mislim, na to oko sankcija, što sa strane Europske unije, što sa strane Ruske federacije, čiji s jedne i druge strane žele da nas pridobiju na svoju stranu, da kažemo, u svoj klub, možemo i tako reći. Jer kako što vidimo, znači, deo zemalja u svetu uvelo sankcije, deo nije. Onda, opet mi ovdje pričamo o neutralnosti, u smislu smo dalje vojni neutralni i politički nismo neutralni. Znači, nama je cilj Europska unija. Dobro, tako je, politički nismo, apsolutno. Tako da je veoma delikatna pozicija. I sada, normalno, za ono što se kod nas svi zanimaju, jesu trenutne te sankcije, to je da ćemo se svrstati na neku stranu u nekom narodnom periodu. I ti agenti rade na tome, zavisno odakle dolaze. To su najviše preko tih, da kažemo, i hibridnih informacijnih rata, hibridnih pretnji, ali također priključuju nekih informacija. Jedna stvari koje mogu da rade je plasiranjem informacije u javnost, na primjer, ili aktivnosti čak i na društvenim mrežama i generalno u informaciju. Ali ovo, na primjer, kao što su bile ove dojave... To su hibridne pretnje. Ostalo, kažemo, znači one dolaze, su pretnje koje su došle od dojevi, znači lažne dojeve iz sajber prostora, koje su bile usmjene kod nas, kako bi jedna od stvari koje su to imale za cilj da urade po meni, jeste da, da kažemo, obore poverenje narodu u sistem bezbednosti Republike Srbije, jer toliko je dolazilo njih, dosta stvari je bilo paralizano nekim trenucima, jer ljudi ne mogu da pretraže, jer svaku dojevu morate ipak da proverite. Ne do Bog da se normalno nešto desi. Tako da oni su tali da zovu bez kod ljudi. Ali to kažete da je to cilj, ali šta je krajnji cilj? Pa krajnji cilj jeste, to je pritisak. Ja kažem, zašto to neko radi protiv nas? Ne radi to zato što spominje to tako. Tu neko radi baš zbog toga. Pa ne, vi mi kažete da je cilj da se poljulja poverenje u bezbednosne strukture u našoj državi i da se izazove bes. Tako je bes među narodom. Jer ako je bes narod, isto ono izaziva, to vam destabilizuje državu. Ali šta će to doneti njima, ja vas to pitam. Koji je krajnji cilj? Koje krajnici u ovom mislite... Pa evo, na primjer, ako je cilj kod tih dojava, lažnih dojava o bombama bio ovo što ste rekli, ne bih rekla da je to krajnji cilj bio. Ne, nije krajnji cilj, krajnji cilj je to jedan od pritisaka. I ostalo, ja kažem, to je jedna od stvari koja je stvara nepoverenje među narodom ovako u sistem bezbednosti. Ali u tom smislu to se vrši baš ti pritisci zašto ljudi dojavljaju bombe, baš da bi nastavili neku nepovoljnu poziciju, to je jedna od strana. Neko kaže, uvijek je motiv Ukrajina. U svim ti mailovima, u svim ti dojavama, normalno, imali smo i telefonske ali koje su radile deca uglavnom i tako dalje. Ali sve uvijek imamo motiv kao Ukrajinu. Vi ovo radite, cilj je širenje straha, ako podržavate Ukrajinu, eksplodirat će vam bomba. To je poruka. Da. To je delom širenje straha, jednostavno. Ja bi to ipak razdvojila. To delovanje hibridnih, znači i ratova i svega, je sa jedne strane različito od dejstava špijuna. Dobro. Malo je različito.
taj hibridni rat je u cilju nečega drugog, objasniću kasnije, a špijuni su tu i ta zemlja je interesantna, bez obzira da li je Srbija. Recimo, kada smo mi bili slaba zemlja, onda je špijuna bilo jako puno s jedne strane da zadrže tu određenu zemlju na slabom. To je imalo primere u Latinskoj Americi, recimo, jako puno, kao i u Aziji nekim zemljama, a sa druge strane da odatle se ta mreža širi na druge, recimo, Srbija je idealna za region. Tako možete da širite i u Crnu Goru i u Hrvatsku i tako dalje, polako tu mrežu, a da zadržite neki stabilan deo koji je Srbija. Međutim, ako se neka zemlja budi polako i jača, onda opet imate cilj da tu bude što više špijuna kako bi oni sa jedne strane ubacili se u te delove koji odlučuju i tu zemlju usmerili ka nekom drugom, ne baš ka njenoj suverenosti, nego negde drugde. Sada imamo ideju da imamo protiv Rusije, ne toliko za Ukrajinu koliko je ovo protiv Rusije, jer sad vidimo da se pomenju i Latvija, Letonija, Estonija, nije to čisto Ukrajina u pitanju. To je neki konglomerat raznih radnji kako bi se jedan deo sveta uništio. A to je opet i ne samo Rusija, nego i Kina, ali to je posebna emisija. Da, tako je, to je veća priča. A hibridno, samo mi je brzo recite, hibridno ratovanje, što ste hteli da kažete? Hibridno ratovanje služi nečemu drugom, a to je da destabiliše samu situaciju u zemlji. Znači, vi destabilišete stanje time što ne verujete policiji ili tako dalje, ali sad je pitanje, rekao je kolega, budi se bes, ali pitanje preko koga, ako se postane koga smo mi besni. Zato i pitam. Da li protiv NATO-a ili protiv zemalja ili protiv Rusije. Ili protiv naše vlasti. Tako je. Tako da se to postavlja pitanje koje je za sada još nejasno. Zbog toga što je narod Srbi, ja mislim, su malo čudni pa nikad neće raditi onako kako. Da imamo gdje Danica pa se vraćamo u studiju automobilu ukrajinskog špijuna sakriveni novac i smaragde gde su pronašli carinici. Zato naša Danica proverava na koji način se službenici na granici odluče za detaljnu proveru vozila Danice, na osnovu čega se procenjuje ko je sumnjiv. Da li su to dojave ili postoji nešto što izgleda sumnjivo? Manja, ja sam se toliko puta pitala kako do toga dolazi, naročito ono kada su gužve na granicama i kada čekam, uvek sam se pitala zbog čega se moj automobil ne kontroliše dodatno, da li za nekoga postoji dojava ili ne, i nikada nisam dobila odgovor na to pitanje, ali evo sada ću to da uradim jer je sa nama Olivera Radovanović iz uprave Carina. Dobar dan, na koji način izaberete koji ćete automobil da dodatno kontrolišete, koji će automobil otići na skener. Dobar dan i poštovanje vama i vašim gledalcima. Ono što je za javnost uvek interesantno je to koji su kriterijumi za pregled vozila na graničnom prelazu. Carinski službenici su jako dobro obučeni i iskusni i uvek se oslanjaju prvenstveno na svoje iskustvo. Jednom iskusnom carinskom službeniku kada se pojavi vozilo na prelazu, već jednim pogledom može da primeti određene indikatore. Naprimjer, na samom vozilu, da je recimo spušten plafon ili podignut pod, ili da je nešto prepravljeno vozilo koje nije fabrički određeno, već nam ukazuje sumnju da se tu možda krije neka roba koja nije prijavljena. Zatim, identifikujemo ponašanje samog putnika koji se nalazi u vozilu. Imali smo neke nesvakidašnje situacije, dakle da putnici budu jako uznemireni, da smo imali putnika koji se pojavio na graničnom prelazu u jednom skupom automobilu sa kapom, šalom, sedeći u kolima, i kada su ga kolege pitali zašto tako sedi, on je rekao ne radi grejanje. Pušteno je grejanje, nakon par minuta rada osjećao se miris marihuane, a u ventilacionom otvoru je bi zapravo bila skrivena marihuana. Tako da, sve su to neka ponašanja putnika koje nam ukazuju da postoji neka sumnja i da se tu nešto krije. Pored kada pokušavaju uopšte da ubrzaju uopšte prolazak taj carine, šta se onda dešava i na koje načine u stvari oni to rade? Pa oni se dovijaju na različite načine, ali moraju da budu svesni tu da su carinski službenici izuzetno dobri psiholozi, moraju da budu kada obavljaju svoj posao. Imali smo situacije da recimo koriste, nažalost, i decu, da ih razdražuju pred sam granični prelaz i kontrolu, da se deca uznemire, plaču i na taj način stvaraju utisak carinskih službenika da treba da ubrzaju tu dodatnu kontrolu. Tako da mi imamo dobre obuke prolaze naši službenici, koristimo te indikatore rizika, često su nam rute njihovog kretanja interesantne. Mi znamo recimo već koji su putevi krijumčarenja narkotika ili oružja, iako se kreću na tim nekim relacijama koje su karakteristične za krijumčarenje
takve vrste robe, odmah nam je razlog za izdvajanje za pregled. Tako da, šta još može da bude indikator? Pa indikator može da bude i recimo njihovo državljanstvo. Recimo dolaze iz podnevlja koje karakteristično puzguju marihuane i recimo kreću se 2000 km na nekoj relaciji bez svog prtljaga. I kada ih pitamo gde putujete, oni kažu turistički, ali nemoguće da ste krenuli bez jednog kofera. Dakle, to je odmah neki razlog za sumnju. Koliko često se izdvajaju automobili na skener dodatni? Moram da kažem da danas mnogo više, zahvaljujući našoj sofisticiranoj opremi i mobilnim skener uređajima koje imamo na graničnim prelazima, gde za recimo 2-3 minuta možete da dobijete sliku celokupnog automobila očitanu na monitoru. Dakle, svaka šupljina, svaka pregrada, sve se vidi i tu moram da kažem da skener ne greši. Ako je slika na ekranu neobičajena, tačno nam pokazuje gde treba da gledamo, koji deo vozila i to vozilo se izdvaja za detaljnu fizičku kontrolu i onda kolegi to uz pomoć specijalnih alata rašafljuju, gledaju i pronađu skrivenu robu. Koliko često nailazite na neke baš kreativne načine da neko nešto poželi da sakrije, odnosno prokrijumčari? Pa mašta krijumčara je, da kažem, često nema granicu, ali sve ono što oni misle da je za njih nešto da će zapravo carinike iznenaditi, obično i nije slučaj, jer carinicima je to već uglavnom sve poznato i deo i njihovog iskustva i prakse, ali postoje neki slučajevi koji su za nas presedan, recimo slučaj sa natopljenim tepčnim kokainom garderoba na aerodromu koji smo imali zimus, tako da situacije su brojne, imamo interesantnu Instagram stranicu. Upravo sam nju htela i da pomenem. Tako je, predlažem da svi je zapratite. Imamo za slikovit i jako živopisan način opisane zaplene i jednostavno malo drugačije nego bilo koji drugi državni organ, mi to radimo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Manja, ja ću definitivno za kraj ovog uključenja pozvati sve naše gledaoce da na Instagram stranici zaprate Carina Donja Crta Srbije i zaista će imati mnogo interesantnog sadržaja i eto tako da kažem maštovitog. Manja. Ja bi Danica isto tako pozvala naše građane da ne švercuju ništa preko graničnih prelaza. Mislim da je to mnogo bitnije nego da pogledaju Instagram profil. Hvala ti mnogo za ovo uključenje. Šta možemo da očekujemo? Da li će biti izručen? Da li uopšte možemo da pretpostavimo? Koji su mogući scenari? Da, ide ona rečenica, očekujte neočekivano. Da, koji su mogući scenari? Mogući scenari su svakakvi. Ili da čovek jednostavno nestane posle sve ove priče, ili da ostane neko vreme dok se ti dogovori ne postignu. Ali bukvalno možemo sve da očekujemo i naravno, verovatno, istinu nećemo saznati osim ako ne ostane na Wikipediji. A zašto smo je sad, zašto smo uopšte, je li uobičajno da smo čuli da je ovakav jedan čovek uhapšen? Ne. Pa namerno je puštena informacija. Znači nije uobičajno. Da se stavi do znanja svima koji trebaju da znaju. Da se pozovu zainteresovani. Da se zna, mislim da je puštena to u javnost. Ali hoću da kažem da je isto tako moglo da ne bude nikada puštena u javnost. Moglo da ne bude. Što se većini slučajeva dešava. Jer bi bili samo njegovi inicijali i godište objavljeni i to bi tako stajalo. Ili ništa. Tako je. Bilo bi neko malo saopštenje, eventualno ili ne bi ništa tako. Pa dobro, zvanično i jesu pušteni inicijali, koliko se ja sećam. Ali ne bi bilo pušteno sve ovo, da ne bi bilo ime i prezime, položaj. Sela njegova biografija. Pa da, ali to su mediji objavili. Nije to zvanična informacija. Šta vi očekujete? Pa, slično kao što kaže koleginica, može opet neočekivano. Mi ne znamo to... Dosta stvari se dešava tu na terenu. To nije film, to je serija. Da, jeste. Da, jeste. Ali generalno, da li očekujete da se iskomplikuje još više situacija? Pa gledaj, to uvek može. Zavisi šta on znaš. Što možda nije otkrio do sada. Da li ima još sa sobom neke podatke ili ima lokaciju neku na kojoj se nalaze neki određeni podaci koji mogu da budu korisni nekim stranama. To sve zavisi, mislim, od istražnih organa. A generalno, da li nas očekuje još turbulentniji period? Svakako. Kad su u pitanju dejstva stranih agenata? A tek je prošlo prvi 100 dana rata, znači bit će još, da kažemo, ima da se zahuktava sve više, svakako. A imamo interesne, razne interesne grupe, znači nisu samo to u pitanju, kako se zove,
ruska strana, dve ukrajinska strane, dve da, strane, nego da. Imamo ceo region koji je, opet nije uvijek najstabilniji, da kažemo, u tom nekom segmentu. I da podsjetimo da Ukrajina ima 42 miliona stanovnika, pa pomnožite sa količinom oružja koje je došlo u Ukrajinu, pa pomnožite sa brojem oružja koje će izaći iz Ukrajine nelegalnim putevima, pa onda broj ljudi koji optužuju ili Ameriku ili Rusiju za svašta nešto i onda vidite kako nastanje generalno u Evropi čeka vrlo skoro. Jeste, vi imate dalje fluktuaciju, na primjer, iz rata u Bosni i dalje oružje koje se koristilo po svetu, dan danas, prodaje, preprodaje. A to su bile modernije oružje. I mnogo manje količine su bile tamo. Jeste, tako. Tako je, i mnogo manje se, ljudi pod oružjima. Sada gledate, mi imamo veterane iz Bosne, iz Hrvatske, sa Kosova, Sirije, Afganistana, Afrike, pa vidite koliko je to ljudi kod oružjima. Pa Mina, šta hoćete da nam kažete? Kako ćemo sad tako da završimo ovu temu tako pesimistički? A uvek možete, vraćamo se tradicionalnim vrednostima, lepo se vratimo u kuću, možda da se ograniči taj izlazak dece konačno, da ne idu do 6 ujutru nego dobro. Malo manje i to će sve onda izaći na dobro, mi ćemo se vratiti tako. Tradicionalnim vrednostima, pojačat će se i natalitet u Srbiji i bit će sve odlično. Tako da, Bog ništa ne daje skroz loše, već nijansira. Jeste htjeli još nešto? Miloš. Treba iskoristiti krizu, jednostavno, sa našim snagama da je iskoristimo. Pa da, i da se nadamo da će što pre ovaj sukob da se u stvari i završi. Nadamo se, ali kako je krenulo teško i ono što sledi u narednim danima i ostalo će vjerojatno odlučiti još neke stvari koje će se dešavati. Moram da priznam da sam putovala dosta često po zapadnoj Evropi i da sam bila ponosna što sam Srpkinja. Prvo što sam kao neutralno mogu da kažem šta god hoću, a da svi ostali mi šapuću i ja tako mislim nego se ne sme kod nas, da je inflacija mnogo manja na zapadu, da sad mogu slobodno da kažem Nemcima i bilo kome drugom, ako treba da ti donesem ulje ili šećer ti samo kaži. Da, znači osjećaj je dobar kada osjećaj ste Srbin u inostranstvu, to hoćete da čekali smo jedno 20-30 godina da se to pojavi, ali verujte, sad je idealno. Da vidimo šta vi, dragi gledaoci, mislite. 57% vas smatra da su obaveštajci prisutniji u našoj zemlji više nego uobičajno, dok 43% nema takav utisak. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala vam na pozivu. Bar jednom mesečno nam stigne vest o hapšenju naših državljana koji se u Španiji bave uzgojem i švercom marihuane, ali i drugom vrstom narkotika. Prethodnih dana sedmoro Srba je osvanulo na stranicama španske hronike. Zbog proizvodnje i šverca marihuane u Španiji je uhapšena grupa Srba. Njih sedmoro su u halama proizvodili i pakovali marihuanu, a potom je švercovali dalje. U halama je pronađeno više od 3000 zasada i 30 kg upakovanih cvetova. Jedan od lidera je uhapšen prošle godine i pušten je na slobodu uz kauciju. Čim je izašao iz pritvora, nabavio je nove mašine i zakupio industrijske zgrade na više imanja, pa je biznis počeo iz početka. Grupu je španska policija pratila više od godinu dana, a postali su sumnjivi jer su bili bez posla, a živeli na visokoj nozi. Slučaj da se naši državljani negde preko bave u najmanju ruku sumnjivim poslovima nije retkost. Slične vesti o hapšenju naših državljana u Španiji zbog narkobiznisa čitamo skoro svakog meseca. Zbog čega je ova zemlja zanimljiva Srbima i Balkancima? Da li se radi o dobro utabanim šverc rutama koje funkcionišu godinama? Zbog čega je Španija atraktivna za naše državljane koji žele brzu i laku zaradu preko narkotika, možda baš zato? Da li je stvar u nekakvoj ležernosti španskih vlasti po tom pitanju ili su te balkanske rute dobro utabane pa se narkobiznisi samo priključe? O tome danas razgovaramo sa Darkom Jeftićem, novinarom Tanjuga i sa Dobrivojem Radovanovićem, on je kriminolog. Uključite se i vi i pozovite nas da nam kažete šta mislite na ovu temu. Dobar dan i dobrodošli. Darko, ajde ukratko, šta je ova posljednja vest o ovim uhapšenim? Šta se u stvari desilo? Ništa, to je samo nastavak tih akcija koje sprovodi španska policija. E sad čini mi se da mi ovde mnogo više obraćamo pažnju na to zato što su naši često naši državljani u pitanju i nije ovo prvi put, ali jednostavno nekako tamo postoji ta infrastruktura već odavno. Naši građani tamo idu u velikom broju, moram to da kažem, jednostavno taj biznis je tamo rasvetao, Španija zbog svog položaja i tako, milion stvari ima zbog čega je to tako. Da, zbog čega? Pa postoje nekoliko važnih razloga, ali pre toga treba reći da je skoro cela kolonija
srpskih državljana i ne samo srpskih, nego i jugoslovenskih tamo. Jedan od najvažnijih razloga jeste Barcelona i taj deo primorja španskog je posetio oko 30 miliona turista godišnje. Ajmo, samo 1% neka budu konzumenti droge, znači vi možete rasporediti ogromnu količinu i možete napraviti jako veliki prihod. A osim toga, španske luke su vrlo često mesta gde se dovoze droge iz Južne Amerike i konačno ima nešto u zakonodavstvu Španije što taj sistem čini dosta mek prema ljudima, prema... Šta, u smislu koliko će da dobiju zatvora, kakve se kazne, to? U smislu kažnjavanja i onda svi dileri droge idu tamo gde je to takozvano meko zakonodavstvo. I ono što ste rekli na početku jeste da mi već imamo uspostavljenu koloniju Srba tamo, koji onda u stvari odavde dovode i vrbuju Srbe. Jel bi to mogli tako da objasnimo? Ne samo to, mi imamo čitav koloniju prestupnika, tamo razne vrste. Dileri su samo jedna vrsta, ali nažalost imamo i vrlo cenjene nasilnike tamo u Španiji, konkretno u Barceloni. Dobro, i da se vratimo sada na ovo konkretno što je droga. Španija je isto tako pogodna zato što ima i dobru klimu za uzgoj, na primjer, te marihuane. Pretpostavljam da je to jedan od razloga što to cveta tamo. Pazite, to je sad dobilo takve razmere da ljudi odavde organizovano, mogu slobodno tako da kažem, organizovano idu odavde na mesec, dva, tri u Španiju. Kao ono što se išlo da berete voće. Pokazali su se kao dobri u gajanju marihuane. Postoji čitav sistem razrađen. Dakle, plate su im od 3.000 do 5.000 evra mesečno. To se sve zna. Zna se tačno koje su im obaveze. Dakle, to su ljudi koji rade samo na gajanju. Oni ne diluju. Oni rade na tim farmama gde se to uzgaja. Zna se tačno kako moraju da se ponašaju, da ne privlače pažnju, uglavnom ne napuštaju ta imanja na kojima se gaji marihuana. Imaju obezbeđeno sve, jednom nedeljno im stiže hrana, oni ne privlače pažnju ni na koji način. Dobijaju uputstva, čak i ako izlaze do grada, do nekog naseljenog mesta, kako da se ponašaju, ako ih policija zaustavi, šta u tom slučaju da rade. Ako imaju slučajno i neku drogu kod sebe, kako tada postupaju, da li to odbacuju ili čekaju advokata koji će im biti poslat. Dakle, sve je razrađeno do sitnih detalja i ljudi idu jednostavno na ture od... Kako je moguće da je to tako organizovano, kao sezonski posao? Pa i to jeste sezonski posao, ali... Samo što je ilegalan. Samo ilegalan i dugotrajan. Sezona traja jako dugo tamo, zbog podneblja. Dobra organizacija šefova ili agencija koje se bave sa tim. Naši ljudi koji su vrlo kvalitetni što se toga tiče, znanja koje imaju oko uzgoja marihuana ili nečeg drugog. Naši prestupnici su, koliko ja se sećam istraživanja, iznad proseka svih evropskih prestupnika, po pameti, po sposobnosti snalaženja, po sposobnosti izbjegavanja krivičnog gonjenja i sl. Pa nije baš nešto s čim možemo da se hvalimo. Pa nije za Srbiju, ali jeste za moju profesiju. Da. Darko, kad kažeš da je to organizovano, ajde mi objasni, osim toga na terenu što si rekao da imaju tačne instrukcije šta da im se desi ako izlaze, gde oni žive, kako odlaze odavde, kako dolaze u kontakt sa oglasom koji je šta? Pa dobro, to se uglavnom, to ide od usta do usta što se kaže. Ne možete vi tek tako sad, ja ću da odem tamo i naći ću odmah gde ću da nađem posao. Jednostavno, to su preporuke. Ljudi idu, gledaju na to kao
na nešto, eto, sezonsko, upravo tako. Dakle, idem 3 meseca da odradim, uzet ću neke pare, pa sad da li ću opet ići ili ću onda te pare da ulažem ovde u neki posao. Mnogo se i zbog toga odlučuje da ide to da radi i oni to ne smatraju kao neki ozbiljen, ne vide kao neki ozbiljan kriminal. Tamo su jednostavno smešteni. Pa to, oni to ni ne gledaju kao neko veliko kriminalno delo. Oni da se bavi poljoprivredom tamo, tako da... Tako kad ih neko pita čime se bavite, oni kažu poljoprivredom, što je i tačno. Pa tako i ispada. Sad, sezona, jesu tamo vremenski uslovi povoljni, ali vi sada više i ne morate... Ranije se marihuana gajila ta na otvorenom i to je, znalo se, berba je u septembru, krajem leta, početkom jeseni. Sada vi imate marihuanu koja se gaji u laboratoriji, dakle, u tim zatvorenim uslovima koji su prilagođeni. Mislite u staklenicima, ne u laboratoriji? Pa kao staklenici, jeste to. Dakle, vi možete 4 berbe godišnje da imate, dakle, to samo ide u krug. Kako se pobere jedna tura, odmah se sadi nova tura i to ide... Bukvalno može da se prilagodi tako da nedeljno imate jednu berbu samo da izračunate kako to ide. Tako da je sezona... Gde su smešteni? Krenuo si da pričam, to sam zaustavila. To su uglavnom vile neke koje ne privlače pažnju. Tu se iznajme se vile gde tu uglavnom turisti dolaze. To ništa nije neobično da je neko iznajmio neku vilu. Tako funkcioniše to u Španiji. Sad ono što ih otkriva uglavnom to je velika potrošnja električne energije. Znate, za sve te stvari treba mnogo struje i onda se po tim računima, mislim, nije to sad samo u Španiji, tako i kod nas, a postoje i drugi način i profesor to sigurno zna, toplota mnogo se širi, pa može infracrvenim kamerama da se... Kako ih nalaze? Mislite, kako nalaze? Da, plantaže, da. Policija kako ih nalazi? Pa, verovatno, imaju svoje ljude koje ubacuju unutra. Kad droga postane previše veliki posao, recimo kad dođe neki brod sa tonama narkotika, onda se cela španska policija angažuje, pogotovo Katalonije, i onda polako ubacuju svoje agente u razne krugove i onda ih otkrivaju. Inače, ovako teško da bi otkrili upravo zbog ovoga što kaže Darko, jer oni su... neprimetni ljudi koji nisu prodavci droge na ulici. Oni su jednostavno ljudi koji se bave... Mnogi oni čak verujem da ne znaju šta radi. Da, ovu specifičnu grupu koja je povod za ovu temu su pratili godinu dana i onda su shvatili da žive veoma luksuznim životom, a nemaju nikakve prihode. Zaposlenje nemaju. Pa da... Moram da se, policija koja se bavi narkomanijom ima različite načine kako to radi, ali najčešće se ubacuju agenti unutra. Da. Da li su, rekli ste da su Srbi negde izdvojeni kao da su pametni i snalažljivi, da li su oni u ovim lancima na nekom nižem nivou ili ih ima na svim nivoima? Od bosa do najnižeg nivoa berača? Na plantaži. Recimo, mislite samo na narkomaniju ili... Da, da, u ovom slučaju. Na narkomaniju oni su specijalisti za transport. Dakle, to je najvažniji posao u narkodilerima, narkoklanovima, jeste da se obezbedi transport. Od tačke A do tačke B. Od Južne Amerike do Evrope, recimo, ili... neku drugu destinaciju. Lako je tamo kupiti drogu u Južnoj Americi kad to svi rade i svi ih dostupno je svima, ali nije lako prebaciti je do Evrope. Naši ljudi su tu specijalisti i mnogi od njih su školovani pomorci, mnogi od njih su ispekli zanat na raznim drugim stranama i su vrlo snalažljivi, vrlo obrazovani što se toga tiče, koriste različite načine da sakriju drogu, koriste pakovanja, koriste sve što život se koristi i naravno imaju svoje rute, imaju svoje javke, imaju svoje brodove ili su iznajmili brodove i sl.
Da li su oni na svim nivoima? Na svim, apsolutno. I čak to se sada se govori o toj balkanskoj mafiji. Dakle, više se to ne svodi na mafiju jedne države. I upravo tu je i ta jezička barijera koja ne postoji. Dakle, ovde, hajde da uzmemo samo u obzir bivšu Jugoslaviju. Dakle, svi oni sarađuju i dosta tu pomoraca ima i ne bi se uopšte, imamo ovaj škaljarski kavački klan koji je izrastao od pomoraca. Dakle, prvo je krenulo tako što su oni samo izbacivali te tovare na određenim lokacijama, došli do novca, onda shvatili, pa zašto ne bih ja upoznao tamo ovoga koji... sa kojim mogu direktno da dogovorim da uzimam tovare i da radim. Zašto bi bio samo mali? I onda se to godinama širilo i širilo, pa imamo sad ovo što imamo danas, ali kada se što se tiče otkrivanja upravo ovih laboratorija, moram da napomenem jedan slučaj ovde kod nas je postojala pre, ne znam, nekoliko godina jedna ajde laboratorija, tako da kažemo, koja je u širem centru Beograda bila. Imali su agregate ukopane u zemlju, da jednostavno ni to ne bi privlačilo pažnju komšijama. Bila je iznemljena kuća na Karaburmi. I tako da nisu imali ni te račune za struju, ali su otkriveni tako što je policija ima cepelin jedan. I držali su taj cepelin iznad gore visoko, dakle niko to nije mogao da vidi. I infracrvenim kamerama je tačno bilo vidljivo gde je mnogo veće... Pa da, ali su taj cepelin digli iz nekog razloga, znači imali su... Pa dobro, imali su sumnju, ali to upravo ovo što je profesor rekao, dakle tu postoje ti ubačeni agenti koji onda mogu da daju pravac u kom bi trebalo da se ide i gde bi nešto moglo da se nađe, ali su na taj način, dakle, mnogo je veliko zračenje toplote bilo i cepelin je to registro, odnosno te kamere i na taj način su otkriveni. Ima načina da se sve to otkrije i naravno to je igra mačka i miša. Kad se nađe način na koji se otkriva, kriminalci odmah nađu drugi način da to sakriju još bolje. Kad su u pitanju rangovi, ja mislim da je 2020. je u Kataloniji uhapšena žena naša koja je bila na čelu grupe. 37 godina, je li tako? Pa jeste, to je bilo, ali se posle postavlja pitanje i ko je njen suprug. Da li je ona tu bila samo osoba na koju se sve vodilo? Mislim da je ta kuća gde je to problem, da je to bilo na njeno ime tamo u Španiji, pa je zato ona procesuirana, ali opet negde... Ali hoću da kažem da apropo te priče, da li ih ima na svim nivoima, apsolutno da da, je li tako? Da. I obično žive tamo neko vreme, ti koji su na najvišim mogućim nivoima. Znate od kad se Marbelja pominje kod nas kao stecište kriminalaca sa ovih prostora, ja mislim da to duže od 10 godina ima kako je Marbelja poznata po tome. Pored toga što naravno ima i ozbiljnih ljudi koji tamo imaju svoje nekretnine, zna se da tamo ima mnogo ljudi sa one strane zakona sa ovih prostora, jednostavno Marbelja je nekako bila centar za sve njih. Imate bivše sportiste, poznate jugoslovenske reprezentativce u nekim sportovima koji tamo žive, u deo su uprave sportskih klubova Barcelone, tako da i naši ljudi imate, oni koji zaista nemaju nikakve veze s kriminalom, ima jako puno. Da, tako imaju. Ali ima i ovih drugih, jer to je jedna stalna utakmica između njih i policije Španije ili međunarodne policije. Da, a ima i onih koji ponese ta laka zarada, ne razmišljaju, ovo što je i Darko rekao, ne razmišljaju kao da je to neke kriminalno delo da odu to i da rade i onda se predomisle koliko je lako u stvari izaći jednom kada odete. Da li možete da se predomislite kad ste ušli u to? Koliko se ja sećam, iz svih tipova kriminala vrlo lako uđete sem u organizovani kriminal, ali teško izađete iznutra jer vas ponese vas prvo društvo sa kojim to radite, ponese vas činjenica da morate da čuvate tu tajnu, da ne smete tek tako da izađete. Videli ste gde je plantaža, na primer. Ne možete tek tako da napustite, on je to grupa koja to radi vrlo pažljivo čuva to, ali ponese vas i laka zarada koja u početku izgleda fantastično, a onda sve teže i teže, jel?
Pa da, ali kako uopšte može da se izađe iz toga jednom kad uđe? Dobro, ovde konkretno ljudi koji idu samo to sezonski da odrade, oni, tu se i gleda da se oni ne zadržavaju duže od 3 meseca da ne bi privlačili pažnju. Dakle, jednostavno to su ture koje se menjuju, stiže nova tura radnika, ali upravo ovo osladi se ljudima. Evo, gledajte, ako taj, dakle, to gledamo kao nekoga najnižeg u hijerarhiji koji je došao da radi te fizičke poslove na toj plantaži, ako on zaradi 5.000 evra mesečno, on tamo nema troškove. Dakle, njemu je tamo sve obezbeđeno, hrana, smeštaj i ostane mu konkretno 5.000 evra, ako je 5.000 recimo. Dakle, on za 3 meseca uzme 15.000 evra koji mu ostaju. Tako je. To se svakome osladi. Znači, može i da ponovi. Naravno, i on će možda da dođe, napravi će pauzu 3 meseca, pa će posle 3 meseca... Mislim, ako ne završi u zatvoru, pošto je bitno i da kažemo gledalcima da... Bitno je samo da nema nikakvih problema u ta 3 meseca dok je tamo. I dakle, zašto ne bi otišao ponovo, prošlo je sve bez problema, uzeo je dobar novac. Hoćeš da mi kažeš da i ti ljudi koji ih zapošljavaju ne vide to kao opasnost, da oni kad jednom odu da će posle da odaju to, da kažu, e, bio sam na plantaži. Pa zašto bi? Zašto bi sam sebi, mislim, uvek mu postoji otvorena mogućnost da ode ponovo. Ovako, ako priča o tome i širi te informacije, jednostavno sam sebi onemogućava da u nekom trenutku ode. Drugo, zna se to sve, to su ljudi koji su često u kontaktu i ne može, kažem opet, ok, možda deluje sad to da se baš ide toliko organizovano, ali ne može baš svako da ode tamo. Znate, ne može sad pa možda je i zato i organizovano, zato što baš ne može svako da ode. Jednostavno... Pretpostavljamo da se radi neka selekcija. Pa ne bi vas primili da vi sad odlučite, a idem avion. Evo, recimo, ja kao novinar ili ti kao novinar da odeš, pa, da se prijaviš i da snimaš tamo. Pa ne morate da uđete tako, zato što oni proveravaju ko ste, a ako ste sumnjive profesije za njih, nećete prići tome. Za svakoga čovjeka su oni raspituju. Time da se bave. Imate sada već, pošto je u Americi u nekim državama legalizovano uzgoj marihuane, čak naši ljudi odavde idu tamo da se time bave. Problem je samo ulazak u samu Ameriku. Dosta se ide preko Meksika, pa se prelazi ta granica, jer... Zašto? Ukoliko sam ja uspeo da shvatim iz tih nekih razgovora, lokalni šerif, gde je recimo ta plantaža koja je regularna, dakle, sve to dozvoljeno, on može da izda, odnosno da da neku potvrdu, papir, da ta osoba može samo u tom okrugu da se kreće i bez obzira što nema papire validne u tom okrugu, on može, ne sme samo da napušta taj okrug. Dakle, idu naši ljudi jer stvarno su stekli reputaciju da su dobri u tome i čak sad, kažem, idu... Šta znači dobri u tome? Pa jednostavno, poverljivi su, dobro rade taj posao. I sada to polako i u Americi uzima maha, samo je problem, kažem, doći... Da, ali je to iz različitih profesija. Vi imate ljude koji su završili poljoprivredni fakultet, koji idu verovatno tamo da konsultuju kako da se sadi. To je mali broj, ali ovo su... Ovo su berači. Berači, ljudi koji konkretno rade te stvari i znaju kako, mislim... I tih je najviše. Pa njih je najviše i potrebno da to rade. Ne računamo ovaj deo koji je zadužen za distribuciju. To je... Da, distribucija i logistika. Da. Da li znaš nekoga koji je otišao tako? Pa lično ne znam. Ali si čuo? Čuo sam. Sad sedneš s ovim, s onim. Da, čuješ, neko je išao. Pa da, to je bilo ovako, bilo onako. Pa, jel odatle dobijaš informacije ili imaš informacije koje... Pa dobro, može i sada na internetu možete sve da, ako se malo udubite u to, malo više istražujete, možete da dođete do svakakvih podataka. Naravno, ima i gde poznajete određene ljude, pa jednostavno i od njih nešto saznate. Da. A da li je jedan od problema, profesore, i to što se sve više i više ljudi bez kriminalnog dosijeja uključuje u sve to i onda je i teže ih povezati sa kriminalom? Gledajte, naravno, ali niko u početku nije imao kriminalni dosijeja. Kriminalni dosijeja počinje negde sa 14. godine ili možda sa 12. godine. Dakle, stručne službe prate to ovo. Vrlo brzo se dobije informacija, postoji baza podataka,
kada je počeo, koja mu je specijalnost, šta su mu navike, tako da je sva dobro organizovana policija to ima i to koristi. Pa da, ali ako imate profesora sa poljoprivrednog fakulteta, na primjer, koji umjesto da pomaže na plantažama jabuka, pomaže na plantaži marihuane sa svojim znanjem, to nije nešto što je uobičajno, niti je bilo ko to lako povezao da se on bavi kriminalom. I da li on misli da se bavi kriminalom uopšte? On zna da se bavi. Osim ovi obični berača koji i ne znaju možda šta je marihuana. Da. I najbolje kad ne znaju šta rade, u stvari zašto rade. To je idealno, jel? Da. Za ove koji uzgajaju. I ole obrazovani u tom poslu, dakle ne morate biti školovani, ali možete biti obrazovani u svetu kriminala. Znate šta radite i otprilike znate kazne koje vas čekaju, ali imate stalnu nadu da nećete biti otkriveni. Ali s jedne strane imate privlačne ciljeve kao što je 5000 evra čistih mesečno, 3 meseca, pa pauza, pa ponovno 3 meseca, to je lep život. Ili imate šansu da radite u siromašnim zemljama za 500-200 eura, tako je. Ne mislim toliko na Srbiju koliko i na druge zemlje, nismo mi jedini. Da, da, naravno. A da li je i ta cela priča oko legalizacije marihuane, legalizacija marihuane u nekim zemljama, da li i to negde dovodi ljude da im je možda to manje kriminalno ako se bave marihuanom? Sigurno, ako vidite da su neke čak i zemlje u okruženju imaju dobro medicinske gajanje, u medicinske svrhe, to se zna da ta marihuana... Ali je gajanje marihuane, je gajanje marihuane sad. Jeste, ali ta marihuana ne završava na ulici, to se tačno zna, dakle, gde ide od trenutka kada je ubrano, dakle, kada je berba, tačno se zna kompletna količina gde završava, dakle, u farmaceutskim kompanijama. Ali, opet, kada imate tu percepciju da je to negde legalno za nešto, naravno da ljudi se lakše opredeljuju na to. I generalno taj stav postoji da je to te podele na lake i teške droge koja ne bi trebalo da postoji. Tako je. Droga je droga, ali jednostavno ljudi marihuanu smatraju lakom drogom uglavnom. Jeste, i ne doživljavaju to kao neki kriminal. Imate podatak... egzaktan podatak, prilično egzaktan podatak da 50% naših adolescenata, dakle srednjoškolaca, koristi marihuanu i to mu je u najčešćem slučaju i polazni oblik narkomanije. Da. Svaka ta priča o legalizaciji potpomaže tu količinu ljudi koji koristi. Međutim, tu priču ne prati ono što je činjenica, ali vi duže koristite drogu, marihuanu, imate vrlo veliku opasnost od duševne bolesti. To je suština kod marihuane. Ona nema fizičku zavisnost, ali ima promjene psihičke prirode u čoveku koje se nekad završavaju, najčešće se završavaju psihozama. Što pretpostavljamo da većina korisnika ne zna. I nije svesna toga. Što najčešće oni, gledajte, jako veliki procenat odustaje negde 18. 19. godine, pada postotak mladih koji koriste drogu, sem oni koji rano počnu, oni idu uzlaznom linijom, oni koji kasnije počnu, oni imaju špic negde 16. 17. pa onda 18. godini 19. pada. Dakle, ako se ne pređe na teže droge, uslovno teže droge, ali nažalost vrlo često se pređe. Ali ako se ne pređe i vi se zaustavite sa drogom, sa korišćenjem droge, vi ste ostali psihički čisti. Ali biznis, taj biznis je jako unosan, čak i u varijanti gde je legalizovana marihuana u medicinske svrhe, taj posao je veoma unosan. Kada krene ta legalizacija, tu je borba ko će da dobije licencu. Ko će da dobije licencu. Tako je. I onda je tu često dođe do izražaja ljudi koji su se već time bavili i dok nije bilo legalno, pa onda imaju tu neku infrastrukturu i jednostavno čekaju da se legalizuje i onda samo praktično legalizuje svoj nelegalan posao.
E, ajde da vidimo, Danica, pošto mnogi ljudi često mešaju marihuanu i industrijsku konoplju, koja se na našim prostorima početkom i sredinom 20. veka koristila kao građevinski materijal, materijal za garderobu, svašta. Bili smo jedni od najvećih proizvođača industrijske konoplje u staroj Jugoslaviji. Ajde da vidimo kakva je danas situacija. Da vidimo na terenu, Danice, ko u Srbiji može da gaji konoplju, pretpostavljam industrijsku konoplju, mogu da gaje svi. Ali evo ti nam reci. Ne gaje. Manja, radi se naravno o industrijskoj konoplji i ona je donekle legalna. Za sve one koji žele da poseju industrijsku konoplju treba zaista veliki broj dozvola, ali pre svega dozvola ministarstva. Ono što sam ja želela da kažem, odnosno da vam pokažem, evo mi ovde imamo nekoliko proizvoda na bazi konoplje, od kreme, CBD ulja, ali i takođe jednog predmeta koji je upravo urađen, odnosno napravljen od industrijske konoplje. Ali sa nama je Miloš Simić iz udruženja građana IRKA. Dobar dan. Da li je ovo sve ovde što mi imamo na stolu, uključujući ovaj cvet marihuane, legalan? Pa zapravo ovo je CBD cvet koji se nalazi u prodaji u Beogradu, imate ga i u trafikama i on je legalan. U stvari prodaje se, da budemo konkretni, kao suvenir. I to je za sad tako. Takođe, i zapravo industrijska konoplja za industrijsku namenu je u Srbiji legalna za uzgoj, ali je problem plasman makog proizvoda koji je napravljen od nje. Šta to znači? Zapravo od pa imamo problem sa Komisijom za psihoaktivne kontrolisane supstance koja je još do 2019. pokušala da CBD, koja je nepsihoaktivna supstanca, potvrđena od Svetske zdravstvene organizacije kao bezbedna još 2018. da se ona stavi na listu psihoaktivnih supstanci. I praktično mi već godinama pokušavamo da se ta situacija reguliše i promeni, a ove godine je taj zahtev ponovljen, pošto je 2019. to odbijeno, tako da to predstavlja zapravo izuzetan problem i od zimus je sve živo što je od konoplje povučeno. I salatno ulje od semena, praktično i proteini od semena koji koriste sportisti, sve zdrave stvari su povučene, osim nekoliko proizvoda koji su ostali, sve ostalo je na svom tržištu, da budemo potpuno iskreni. Ja sam na početku uključenja, samo sekunda vas pitam, ja sam na početku uključenja rekla da je ovo sve donekle legalno. Zašto govorimo da je donekle legalno? Praktično je sve u sivoj zoni, sve što možete vi da nađete od proizvoda od konoplje u sivoj zoni upravo zbog stava Komisije za kontrolisane psihoaktivne supstance koja je zabranila za ljudsku ishranu sve što ima veze sa konopljom. Znači imamo najkorisniju biljku, najkvalitetnije seme sa apsolutno savršenim odnosom omega kiselina, nezasićenih masnih kiselina i ostalog koje ne sme da se koristi čak ni za životinje. Mi ga koristimo samo za ishranu pojedinih egzotičnih ptica kao što su papagaji, kanarinci i za ljudsku ishranu ne može. Dok u drugim zemljama već se koristi za ishranu pilića, stoke i dobijaju se izuzetno kvalitetni proizvodi. Problem je, na primjer, ovde imate i konobeton. Dobro. Ovo je beton napravljen od konoplje, vatrootporan, vodootporan, izuzetno zdrav, znači antialergik, buđ, gljivice se ne mogu u njima leći, ne mogu ni insekti, izuzetno zdravo za unutrašnje sve prostore i za izgradnju doma za porodicu. Kada očekujete da ćemo svi moći da... Pričamo ekologiji. Ovo upija godinama i godinama upija CO2 otpuštajući kiseonik. Znači, to vam je čišćenje vazduha u svim kancelarijskim i ostalim prostorima za školu i za decu. To je nemoguće zapravo se pravi u Srbiji trenutno. Prošle godine smo imali oko 1000. Pa evo, prošle godine smo imali oko 1000 upravo zbog ovoga. Nikome se ne isplati da uzgaja konoplju ako ne može da plasira cvet, ako ne može da se plasira za proizvode.
CBD je danas legalan u Srbiji, ali za životinje samo, za kućne ljubimce, dok za ljude nije. Znači, potpuno smo obespravljeni kao građani, kao pacijenti, a seljaci u Srbiji su na svaki način diskriminisani u odnosu na seljake u Rumuniji, Bugarskoj, Mađarskoj, Hrvatskoj, Bosni i svim državama. Jedina smo država na svetu koja je zabranila CBD i isključila ga iz ljudske upotrebe. Svakako, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, Manja. Mi se svakako nadamo da će se to promeniti, a i pratit ćemo dalje situaciju šta se bude dešavalo sa industrijskom konopljom, sa CBD-em. Manja. Hvala, Danice. Nastavljamo razgovor u studiju. Za kraj, profesore, kako se sve dovijaju kriminalci da prebace preko granice drogu? Oni imaju status prestupnika ili kriminalaca onda kad budu uhvaćeni. Pre toga nemaju status kriminalca. Dakle, oni su ljudi koji se bave trgovinom, ilegalnom trgovinom i znaju da je to ilegalna trgovina. Ima mnogo načina. Ima sitnih pakovanja u različite, recimo, kreme za zube, ima u šećer, u brašno, šta god hoćete, ali ima i većih u razne bunkere, u teretne kamione, u automobile, u brodove. I koliko je moguće uopšte naći tako nešto ukoliko nemate dojavu? A moguće je zato što ako imate dobro izvežbane pse, recimo, koji osete na carinskim prelazima, osete miris droge, onda se oni lako pronađu. Ali ako imate također dobro iskusne carinike, niko ko prenosi drogu ne ponaša se na isti način kao što se ponaša normalan čovjek. Ako imate dobro obučene carinike u delu koji se zove ponašanje, onda ćete lako primetiti da on nešto krije. Imali ste slučaj, skoro jedan fantastičan, kad su naši carinici otkrili drogu. Kad skoro? Pre nekoliko dana. Imali smo i ovu prvu temu koju smo radili, isto je i novac veliki je otkriven, tako da nek to bude za kraj, da svi znamo da je mnogo lako možda otići u taj kriminal, ali nadajmo se da je teško i da većina bude uhvaćena. Je li tako da? Pa dobro, ima i onih teorija kada se otkrije, ne znam, negde 50 kilograma nečega, onda svi kažu, aha, ko zna koliko je prošlo kad je to otkriveno, posle je prošlo možda 500, jednostavno to je odlačenje pažnje. Postoje i drugi načini, postoje skeneri na svim granicama, je sad nemoguće praktično sve kamione, recimo, provući kroz te skenere, ali tu se lepo vide šupljine koje nisu fabrički normalne, projektovane za te tovare i onda se odmah ide na detaljan pregled. Tako da ima načina, ali opet kažem, čim se otkrije način, kriminalci nalaze novi neki da jednostavno nastavljaju sa svojim poslom. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. U nastavku pričamo o četvrtoj knjizi poezije političara i pesnika Igora Mirovića. Mog gosta obično gledate u političkim emisijama jer radi važan posao za sve nas, a posebno za Vojvođane kao predsjednik pokrajinske vlade. On kaže da je sigurniji u stihu nego u parolama. Mi danas razgovaramo sa Igorom Mirovićem i nećemo možda pričati u stihovima, ali o stihu hoćemo. Tačnije o njegovoj četvrtoj zbirci poezije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Zašto ste sigurniji u stihu nego u parolama? Zato što je stih ono što je potrebno i meni, ja verujem da je emocija potrebna i svima nama i vašim gledaocima. I onda kada poredite stih ili parolu ili uopšte sve ono što spada u našu svakodnevicu, a u svakodnevicu spada i politika, onda uvek izaberete ono što proizvede čistu ili čistiju emociju i u tome se osjećate sigurnije. Pa i iskreno. Da, svakako, da. Poezija je, rekao bih,
nešto što nam je posebno u ovom veku, veku koji se ubrzava, koji postaje sve komplikovaniji, nešto što je preko potrebno. Zapravo potrebna je emocija, potrebno je vraćanje u izvorno stanje smisla, u izvorni čovekov prostor i zbog toga i nekako je poezija, kad je čitate kao i knjige, ali više poezija je neko vreme za vas. Kada morate da se skoncentrišete i da nešto čitate, a ovo što ste rekli, čini se da smo izgubili uopšte dodir sami sa sobom, vreme sami sa sobom, u ludnici svega što nam se dešava. Meni je korona pomogla, grubo rečeno pomogla, pa mnogima nije, meni je nažalost, mnogi su istradali, meni je pomogla, ja sam se osamio i imao dovoljno vremena da istražujem mnoge stvari, istražujem o važnim ličnostima iz naše istorije, jedan deo moje poezije govori o njima i kroz istraživanja, zapravo i kroz čitanja. Pa to je ta četvrta knjiga, je li tako? Da, između ostalog u posljednjem ciklusu i kroz istraživanja zapravo dobijete i motive da pišete, dobijete zapravo motive i da se menjate na neki način jer se čitanjem i dubljim upoznavanjem i ljudi i prilika i naše istorije, uopšte i naše svakodnevice, pojavi motiv za stih, pojavi zapravo vreme u kojem vi možete da napišete neku pesmu ili da napišete neko delo. Pa šta vam je bio motiv u ovoj poslednjoj, četvrtoj? Pa poslednja četvrta zbirka je zapravo neka vrsta retrospektive mog pesničkog stvaralaštva. Počeo sam, radi vaših gledalaca, da pišem još u srednjoj školi. Moj prvi dodir sa poezijom bio je još u davne 1984. I danas se održava u Kikindi pesnička manifestacija, pesnički susreti pesnika srednjoškolaca. Dobro. I sećam se, nastavnica srpskog jezika i književnosti je unela onaj raspis i čitala je poziv. Javio sam se nakon toga anonimni konkurs svojim radom i bio sam pozvan da govorim svoje... Nebo nad Bizantijom. Da. I to je moja prva knjiga koja je nastala kasnije, mnogo godina kasnije, 1994. koja je zapravo nekoliko pesma je uključeno i po izboru Selimira Radulovića i ovu moju posljednju knjigu. I od tada do danas u tri, odnosno kroz tri knjige i kroz ovu posljednju četvrtu koja je koje ima i izabrane i nove pesme, zapravo pišemo o raznim stvarima, o raznim temama, motivi su svuda oko nas. Da li vam posao koji svakodnevno obavljate, ajde da kažem političar ste, da li je on potpuno suprotan od tog vašeg pesničkog opredeljenja i da li vam ostaje vremena da pišete, da li bi pisali više da niste u politici i kako uopšte mirite te dve? Pisao bih sigurno više, zato što politika traži celog čoveka i to je poznata definicija, jedna od definicija politike je da morate biti apsolutno na raspolaganju i angažovani tokom celog dana i sigurno bih pisao više, ali na neki način pronalazim i motive i imam neku vrstu dodatne odgovornosti da u odnosu na motiv i na odnosu na nešto što mogu da iskažem kroz svoju pesmu i reagujem. Evo, reći ću vam, recimo, moja pesma Vest na Twitteru, to je jedna vest koja se pojavila na nekom od dnevnih portala. Dečak od 12 godina udario je nastavnika nogom. Dobro. Nastavnik i direktor nisu se snašli. Pozvali su policiju. Zato kažem da se nisu snašli. Što znači da u tom trenutku u školi nisu znali, mogli ili umeli da razgovaraju sa detetom od 12 godina. 12 godina, da. Dete je završilo u zatvoru. Ne u policijskoj stanici. U zatvoru, jer u tom trenutku nisu mogli da pronađu rešenje šta će biti sa detetom koje nije krivično odgovorno, čiji roditelji jesu problematični. I ja sam o tome napisao pesmu. Povela se žestoka rasprava, naravno, birokrati iz Ministarstva unutrašnjih poslova su odmah izašli sa tezom da ima nekoliko stotina maloletnika koji po našem zakonodavstvu danas čine krivična dela, nisu krivično odgovorni i da bi po uzoru na neke druge zemlje trebali da i mi spustimo granicu po kojoj dete može biti krivično odgovorno. Pa su čak pomenuli primjer jedne američke savezne države u kojoj je krivično odgovorno dete koje ima
najmanje 7 godina. I sada, ja sam u tom trenutku bio kao i sada predsjednik pokrajinske vlade, ja sam odmah reagovao, napisao nakon toga pesmu, odmah reagovao na Instagramu i povela se polemika i ta se stvar utišala. Na kraju se nije desilo ništa, propala je inicijativa iz koju su poveri neki krugovi iz ministarstva, jer oni su gledali brojke. Znate, 750 rodece i ako ih budemo krivično gonili, smanjit ćemo broj, ali nije to tema. Tema je pedagoški rad sa decom, tema je rad sa roditeljima, tema je da se sve ustanove, a ima ih na desetine, podignu. I o tome govori jedna moja pesma. Dakle, tu se poveže motiv, moja sposobnost da napišem o tome pesmu i moja odgovornost da reagujem na takve ideje. Većina likova su vam političari? U jednom od ciklusa, da. U posljednjem ciklusu, zapravo i u mojoj posljednjoj knjizi Povratak u Logos, odnosno preposljednoj knjizi Povratak u Logos, u posljednjem ciklusu svetionici, govorimo o njima. Da, istorijski lično. Da, istorijski, to su svetionici, zapravo neka vrsta puta kojim treba da idemo, mnogo bolji, mnogo rednosniji. A ko su vam uzori u tom smislu onda? Pa pošto nalazimo u Banatu, jedan od uzora je svakako i Jaša Tomić koji je rođen u Vršcu, koji je bio neverovatna ličnost, malo se zna i u književnom smislu ostvarena, više od 25 knjiga objavio u tom vremenu, kako sam jednom svom stihu naveo, kada su aždaje igrale kolo na našim grudima i divile za šećerenoj smrti. A to su, kao i sada, u ostalom, sve ove velike sile pod kojima smo patili, pod kojima još uvijek patimo, do duše u onom teškom vremenu, i zbog toga su to naši uzori, ti naši ljudi su znali da istraju, da se bore, da sa ogromnom energijom i sa velikom žrtvom zapravo donesu i slobodu, donesu nadu, što je možda i važnije od svega. Tako da ih ima puno u našoj istoriji i u posljednjoj knjizi, u zapravo nastavku tog ciklusa svetionici, a knjiga nosi naziv Svetlo u svetioniku, pokušavam da idem još dublje, da pronađem dakle najelementarniju česticu na kojoj su oni zapravo izgradili svoj život i preneli ga do našeg vremena. Kako se osjećate kad završite knjigu? Knjiga nikad nije završena. Ali završena je u nekom obliku. Kažete, ok, ovo je sada spremno da ide dalje iz mojih ruku negde drugo. Na desetine čitanja pre predaje teksta u štampu i uvek pronađete neku reč koju biste da promenite. Postoji taj zanatski deo. Kolege pesnici bi rekli da pesma ne postoji ako nije rimovana, ako nije u pravilnoj metrici stiha, a naravno postoji slobodan stih, tako da uvek radite do krajnjih granica da tu svoju pesmu na neki način izgradite ili da je uobličite do one forme koja će vas zadovoljiti. Iako vas nikada do kraja ne zadovoljava. I predate u nekom trenutku kada mislite da je to dovoljno snažno, upečatljivo, da su motivi koji su u pesmi dovoljno jaki i da je poetika snažna da može da probudi emociju kod čitaoca. To je taj trenutak koji treba osjetiti. Pa jeste, ja verujem da je on poseban. Ja, nažalost, ne znam kakav je osjećaj, ali verujem da postoji i trema od onog trenutka kada ode ta knjiga i pesma. Sigurno, i uvijek se pitate, iščitavajući nakon objavljivanja knjige, ja sam sad to, recimo, dok sam čekao da uđem u vaš studio, čitao sam jednu svoju pesmu i pitao sam se, možda sam ovdje mogao nešto da promenim. To je ta posljednja, ali večna igra između pesnika i njegove poezije. Uvijek postoji nada da nešto može da se promeni, da nešto može da se uradi, ali je ptica poletela. Jel možete da nam jedan stih pročitate neki po vašem izboru za kraj? Mogu, naravno. Evo recimo iz knjige Svetlo u svetioniku. Evo ako ste, možda ste imali nekog u porodici koje, a obično u Srbiji svaka druga ili treća porodica imala nekog solunca. Da, ja nisam, moj muž jeste, tako da evo.
kaj Makčalanci posvećeno Arčibaldu Rajsu. Kada zakoračim posljednjim korakom u tunel između zemlje i neba i kada iz mojih žila istekne život, poneću jedino komad suvog hleba, srce moje staće u maleni ćivot. Stražu u tunelu drže kaj Makčalanci, podignutih ruku iz kojih raste drvo. Oni najbolje znaju puteve prema raju i kakav sam bio neokaljan prvo i gde mi je mesto u večnom zavičaju. Njihov sud će mi biti zakletva. Zemne slike svetutaće u mraku, pitaću ih prvo za oca i majku i za svaku neupijenu zraku i gde ode mladost i žetva. Pitaću ih prvo za oca i majku i za seljake, vojvode i klance, sve njihove ruke grade se u šume iz kojih smo raskidali lance, posljednji bih pristup pred Kajmakčalance. Za ostatak, kupite knjigu, uživajte u poeziji Igora Mirovića. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Čestitam rođendan Tanjug televiziji, svim našim kolegama, doviđenja.